Jaj, Đoko, da vidiš ko je došao u firmu. Ozbiljno radimo, Dragane, molim. Divjak, Lili, Lili, Lili. Lilijana Divjak. A ko je Lilijana Divjak? Mi smo nju obožavali. A najviše, da kažem, ja, Đoko, Lončar i Lična. Jel? Mi smo ti bili, što kaže onaj moj Zvonimir, Škvadra. Mi smo prepevali nove fosile. Lili generacijo moja, svi smo se u firmi sreli. Show program. Mene su Hrvati i Slovenci najviše voleli. Nije da se falim, ali kažem da je tako bilo. Molim. Liči. Ojoj, gore, pokaže mi lošano došla Vukosavi da se javi. Smir se, čovjek. Ajme, nemoj plakati. Pa nemoj. Šta si radio? Pa, evo, sad ću ja doći. Sad, dobro, neću prekinati vezu. Lična se zakričao u direktoru WC, gore neću da izađe. Budala plače. Da. Šta je radio? Pa ne možeš... Pa ne možeš liči, jeboga ti, pa kakve veze, pa kada je to bilo? Vrati telefon u bazu. Kada je to bilo, džu... pa... Što se on zaključava, a? Lilijana, to se dešava. Dobro, shvatam, ali ne shvatam, šta ima ovaj da se zaključava, da poveca ovime da plače? E, je, zašto? Šta ima? Ličina, bog, te nije bilo ko. Ti shvataš kad si s nekim nerazdvojen. Mi smo bili nerazdvojen. Kažem ti, Boškić. Mi smo u Trst išli iz Ebancije, voz, švercovali, špagerice, farmerice, kafu donosili. Mislim, baš smo bili družina. Ja sam recimo, evo da ti kažem samo jedan moj primjer. Ja sam, na primjer, donao prvi piksle u Novi Sad. Kaki piksle? Ni znali šta je piksle, piksle za sok gazirani. Limenka? Limenka, aha, da. Limenka. Ni znali šta je piksle za sok gazirani, bok tu bio jedan, pokazujemo niko pećinski ljudi. No. Gurali je onako rukama, nisu htjeli da uzmu u ruku. Šta je ovo, kaže, još je ladno. Pa je, treba da je ladno, Bog vas ubio. Znaš, ja sam dono prvi u Jugoslaviju, drugi album Bonijema. Eto. Da. Eto. A Lili putuje s nama, jer carinici nju kad zaustave da? Na granici, ona se samo nasmeje. A Italijani na guzicu, Pacoviću, andijamo, andijamo, prolazi. Da, sve sam razumeo. Družili ste se, tako bilo je lepo, putovali ste, sve mladi ste bili, sve to. Da. Kak je sad to, izvinjavam se, zašto sad od svih vas samo Ličina se gore zaključao i plače? Nije se, što se niste vi zaključali? Malo pre, to je malo i do njega, mislim. Do Ličine. Do njegove lične... On baš nema sa ženama nikakav problem da kažu o gori na sve strane. E, da, druže moj. Šta? Slušaj, da ne okolišam. Ja sam bio frajer, znaš. Mislim, bio sam baš, za mnom su ribe šenile. Znaš, ja sam bio visok, imao kosu do dupeta. Znaš, i tu u tom fazonu sam bio. Pričali ste baš dosta puta, da. I bio sam onako baš lep, što kažu. Lep, izuzetno lep čovjek, tako su govorili za mene, izuzetno lep. Dobro, da, na. Sećam se. Ja u Osijek kad odem, primjerice, uzmimo Osijek, zato što sam tamo išao u srednju školu, malo u medicinsku. Dobro. To je show program bio. Ja i moja, iz moje generacije, oni su mene zvali Gene u Osijeku. Znam, pričaj. Ladno, šljiva i to. Da. E, Torbica i ovaj, kako se zove, Lončar? Lončar. Pa oni su bili... Šta? Pa za zezanje su bili dobri, da se druže, znaš. Kao, znaš šta je Veseljko? Kad imaš na livadi kobilu i sad treba konj da, koji je pastuv. A Vesel? Ne. Veseljko dođe, onda njih zabavlja. Da on kobili skrene pažnju da bi ovaj pastup i da izvuče trupac ako treba, jer je Veseljko bosanski konjak. Da. To su znači bili njih dvojica. Dobro. A Ličina? Da. To je bio polo. Polo. To je bio lepotan. Ja sam bio malo niži, on sad malo izrasta. Na golo telo, sve na golo telo. Gaća jedni nije nosio. On je imao brčine, on je imao naočare, Ray-Ban, onda donao mu brat iz Amerike. Jer njegov je deda pobegao s kraljevom vojskom. Naočare, donao mu iz Amerike, Ray-Ban, bele. Da? On je imao tanki lančić, svirao gitaru, naučio da svira. On, kako je svirao Mišu Kovača, nikoga nisam volio tako, dušom i tijelom beskrajno latko, kao tebe, i pokaže ovako gitaru. Gaće same padu, to se piška firen, šta je s tobom? Da. E, on je teo kod Lili da napravi priču. I šta nije?
Međutim, ona stalno, mi smo četverac, aj nemoj, aj sad malo polako, jednom ostali nasam, on je zatvorio oči, teo nekoliko sekunde nju da žvali, on je rekao, nemoj, kaže ona, mi smo četverac, jer on je stal, jer ja primetim, ja izdvojem nju na stranu kad idemo, recimo, u vagon, i ja pričam neke zanimljive priče. I ja kažem nje, Lili, da ti ispričam nešto zanimljivo o pilićima, što se tiče mitarenja. Kada se, recimo, koristi vodica za mitarenje? Ili kako je u Čehoslovačkoj, kako je u Jovicama? Naprimjer, to su jako zanimljive primjere. Jeboga, ti liči, pa nije. A on liči na to, ne. Pa nije, brate, me. Ma nije se javila nekom iz četverca kad ja kažem. Pa šta i ti hoćeš, jeboga, ti pa i ti se... Pa ne može, ba, ti isprofitirao od toga najviše. Pa najviše, bez potamanija poslije nje, sve žene iz preduzeća. A ima li neka koja je ostala čitava, da kažem o tebe? Si napadao sve živo. Ljudi, ali dobar ovaj telefon, ja ovo moram sebi uzeti. Ja sam bio i u liftu, bio sam i u menzi, bio kod Sabija i Klača. Razumiješ ti, ovo radi ko sat. Evo će me zvati netra... baba, vrati ga u bazu da se malo pripuni. Ma samo mu formiraš bateriju, razumiješ? Slušaj, da. Pa da li nemaš tako, pa kažem ti... Pa jeboga ti, pa šta ti fa... Pa i ti sprav... Pa nijesam nikom od nas ja. Pa šta ja, ne mogu ja vidjeti sa njoj u glavi. A joj je lijepi i jeboga ti. Ajde nastaviti. Šta? I? I liči da shvati da je tu tvrdo, znaš. Dobro. Tu u priču ulazi jedan tip. Novi tip. Meni liči mi ni do kolena. Pa nije novi. On je došao za posao su u firmu. Mislim, naše firme. Pa iz naše firme, u stvari iz Beograda. Kao ja sam Beograđana. U stvari on iz Šavnika, negde tamo, mogu za treger. Ali nema veze. To je neki kao bio u Cipu. A ovdje je bio predsjednik stambene zadruge. Dobro. Neki Borisav Arnautović Rile. On je imao tatavaže, dve. S ove strane imao znojnicu i s ove i kao nosio kao on igra tenis. Ovdje mu je istetoviran Leka, a s ove strane mu je istetoviran Ranković. To Čika Rile? Čika Rile, da. Čika Rile, pa to bi kum tatil. Šta? Pa nas kum Čika Rile, ali nije, vi ste pogrešili. Vi niste dobro vidjeli. Ovdje je Čika Slovda, ovdje je tetka Mira bila. To je posao Mira... možda prepravio. Možda prepravio. On je prepravio prvo Staljina. On je prvo imao Staljina i Lenjina, pa je prepravio... Jeste to malo brljavo, da ne me ni vidjeti. Pa kako je Svet Mali? Pa mi smo s njima letovali. Čekaj, Đorđe. Znači, to su nam kumovi. Znači, mi bez njih nigdje nismo išli. Mi svake godine s njima vamo, s njima tamo. Gde oni, tu i mi. Pa ja se sećam te Kalile, kako se ne sećam, dolazili kod nas svake godine na Miločar. Mi imali kuću veliku tamo, mislim, to apartman taj što ima tata gore. I onda su oni stalno dolazili. Mama nju nije podnosila. Ja se tačno sećam, to kako je vidi, znači, to je bilo... A tata je morao s njim. Veliko. Da?